Jako, aha, dobro. Jako sto, sam se izgubio. Aha, dobro. Evo, samo ćemo da rešimo sada tu situaciju. Gospođa Žižar bi morala na kratko da izađe iz studija. Kratko. Da, pa samo da vidimo da li ćemo pustiti, samo da vidimo da li će krenuti reklame. Za toliko javit će mi iz režije, ali hajde tamo da vas pitam još nešto, samo dok nam ne jave, jel važi? Idemo da pogledamo prvo vaš profil zajedno, važi. Ja, da, Žižin profil, idemo.